Evo, ovo nam je već druga godina od kada su suradnji sa gradom Pula. Probamo našim kozama dati nešto slatko u ova sušna, topla vremena. Pa koze jako vole to. To im je hrana neka ili? To im je više manje nešto, kao desert. Kao desert. Te smrečnice imaju dosta C vitamina. Za razliku od, recimo, brin ne jedu tu. Smriku, da? Aha. Je dosta, ću ih pitat zašto, ali nisu mi rekli. Ali ovo vole. Kuglica nema. Ne, pogledamo da li nije slučajno nešto prskano s kojim umjetnim snijegom, ali su ljudi su izgleda postali ekološko osvješteni, tako da su smrečice odlične i zdrave. Okej. Okay. I koze uživaju. I koze uživaju, da. Okej. Okay. I koje red stvaraju. Mhm. Ne, znači smiješno izgleda. Ne, to je. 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 Ne, to je